Jako sam srećna što sam danas u Pirotu u društvu najlepših i najboljih među nama, u društvu dece. Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju je podržalo finansijski 52 lokalne samouprave kada su u pitanju različite mere pronatalitetne politike i podrške roditeljima i podrške deci, sve u cilju da im obezbedimo srećnije, bezbrižnije i lepše detinjstvo. Jedan od gradova koje smo podržali jeste i grad Pirot, na koji smo jako ponosni, gde je jasno da rukovodstvo ovoga grada mnogo ulaže iz sopstvenog budžeta kada je u pitanju podrška roditeljima, podrška deci. Tako kao što smo već čuli, mi smo izdvojili iz ministarstva nešto više od 11 miliona dinara za adaptaciju i rekonstrukciju predškolske ustanove Neven, vrtića Neven, kao i takođe za obnovu jednog dela doma zdravlja kada je u pitanju očuvanje reproduktivnog zdravlja. Naime, tu smo dali finansijska sredstva za kupovinu CTG aparata kao i jednog ginekološke stolice kada su u pitanju osobe sa invaliditetom. Praktično sve što radimo i sve što gradimo, radimo zbog naše dece, sve sa ciljem da nas bude što više i da se našom lepom Srbijom samo graje dečije osmisli.